Molim vas, recite nam kako se vozači najčešće brane kod sudija za prekršaje? Šta rade? Da li dolaze s advokatima, da li ne govore istinu? Na koji način pokušavaju sve da se izvuku, da izbjegnu kazne? Imamo jedan broj okrivljenih koji stalno predlažu neke svedoke koji se nalaze u zatvoru. Imamo jedan broj odbrana koje su identične gdje se za recimo lica sa probnom dozvolom navodi da nije bio sam u vozilu, da je u gepeku bio neko ko je nadgledao vožnju tog maloletnog lica. To su odbrane koje vređaju i sud, znate. Ali uvek postoje lica koja su spremna da se na sve načine brane. U toku je izmena zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima. Mnogo se od nje očekuje, kao i od svake izmene. Da li će to biti potpuno novi zakon? Ne verujem da će nas promeniti. Ja ne verujem u strožije kazne, da će postići efekat. Verujem samo da mnogo moramo da pričamo i radimo na kulturi u saobraćaju i to je jedino što može da da neki rezultat. Vrlo često ćete imati kao predmet neke saobraćajne nezgode vožnju kroz jednosmernu ulicu. Vi sad imate u Beogradu dvosmerne ulice gdje su vozila parkirana sa obe strane i to su ulice u kojima se najčešće dešavaju saobraćajne nezgode. Zato kažem, nekako nam je sfera interesovanja uvek brzina. Alkohol je posebna priča, o tome tek ne želim da pričam. Alkohol je supstanca koju će mnogi vozači potpuno normalno koristiti i sesti u vozilo pod izgovorom ja mnogo opuštenije vozim kad sam pod dejstvom alkohola. Naravno da voziš opuštenije kad nikog od nas ne primećuješ. Mislim da broj predmeta koji je u sudu za nasilničku vožnju, za tešku alkoholisanost, govori da tu mora mnogo više pažnje da se posveti kontroli, jer sam sigurna da to nije ni 10. deo broja učesnika u saobraćaju koji upravlja pod dejstvom alkohola, a koji završi u sudu. Ja sam baš za vas spremila neke podatke koje ću vam dati. Pa eto, recimo za onaj najteži oblik alkoholisanosti, za tešku alkoholisanost je samo u ovoj godini stiglo 568 zahteva za pokretanje. A to je ona alkoholisanost koja je do 2 promila. Znači, to je ozbiljna alkoholisanost. To govorimo samo o području Beograda. To je samo područje Beograda. Zato imate recimo za ovu laku alkoholisanost, zapravo za srednju alkoholisanost. To je ona koja dolazi u sud, za laku se izdaje prekršajni nalog, pa ne mogu da vam dam taj podatak. Takvih predmeta je 1844. Kad pogledate samo nasilničku vožnju i ove predmete vožnje pod dejstvom alkohola, imate 4000 predmeta u ovoj godini za prvih nepunih 9 meseci. A zamislite koliko je onih koji nisu alkotestirani, a nastavili su vožnju. Zato mislim da bi morali problem saobraćaja da rešavamo na drugi način, ne kroz izmene zakona, već kroz broj sudija koji će postupati, broj predmeta koje će imati u radu. Vi ne možete od čoveka koji ima svakog mjeseca 1000 predmeta u radu da očekujete da sve reši prioritetno. Koliko imate sudija u Prekršajnom sudu u Beogradu? Trenutno postupa 100 sudija, inače nas je 117 i prosječan broj predmeta koji sudija ima u radu je 1000. I to je nešto što, to je još i dobar broj. Bilo je perioda kad smo imali po 1500 predmeta u radu. Vi ne možete sudiji da kažete ne smeš da dozvoliš da ti teška alkoholisanost zastari. Jer on ne sme da dozvoli ni jedan predmet da mu zastari. Ali kad ima 1000 predmeta u radu, vi ste onda svesni da jedan broj mora da zastari. To ne može da se uradi sve na način kako treba. Druga stvar, praksa Evropskog suda za ljudska prava, praksa našeg Ustavnog suda. Ovaj postupak gleda kao i svaki drugi sudski postupak. Mi više nismo sud čija svrha postojanja je da u jednom kratkom postupku brzo donesete odluku gdje će prevencija biti ta koju postižete samim tim što postoji izvesnost od kažnjavanja.
Naš postupak se sad ne razlikuje od postupka bilo kog suda, svejedno je da li vam se sudi u specijalnom sudu ili u prekršajnom sudu. Mi moramo apsolutno procesno sve da primenjujemo, da vodimo postupak na način kako kažu ove više instance i da li je to dobro ili ne, ja o tome ne mogu da komentarišem. Sud smo i moramo tako da radimo. Dok smo bili organ između uprave i suda, donosili smo rješenja, a ne presude i taj postupak je zaista bio brži i možda svrsishodniji.